Ne bih mogao da vam dam odgovor na to pitanje, znam, zato sam se ogradio. Nismo direktno uključeni, ali znam da postoji taj problem. Da. E sad, nije ni sve do lokalne samouprave, znači vidjet ćemo to. Naša imovinska služba verovatno preduzima određene korake, ali stvarno do nas konkretno još nikakvog zahtjeva nije bilo. Ja ću i sa Draganom Stankovićem ponovo razgovaram, ali evo na ovakav način da postaknemo rešenje.